Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Verujem da iz naslova već znate o čemu se radi, kao što možete primetiti, ja malo za promenu ne sedim na podu, već sam sela na fotelju, iz prostog razloga što sam sigurna da će ovaj video trajati dugo. Ukoliko budem primetila da traje predugačko, ja ću ga onda iseći na dva dijela, na tri dijela, ali ću vam objaviti sve u isto ili približno vreme, prosto nisam ovde, jel te, da nešto vas držimo na izvesnosti i tome slično. Ja danas želim da porazgovaramo malo o influencerima i o influencerskom poslu i o svim onim pitanjima, a mnogo ih, mislim da smo već na nekih 50-ak ili tako nešto, koje ste vi meni postavili i šta ste mi rekli da vam zapravo smeta bilo kod blogera, bilo kod brendova, bilo kod pratioca. Ja ću se potruditi da budem kratka, da vam prosto kažem neko svoje što objektivnije moguće mišljenje. Nemam nameru da se bavim hejtom, prozivkama, dramom i ostalim, tako da ako se zbog toga ovde, mislim da nećete dobiti ono po šta ste došli. U svakom slučaju, svi ovi neki delovi koje sam ja odvojila, čekaće vas spisak u opisu videa sa minutažom, tako da ukoliko vas nešto konkretno interesuje, možete lakše da dođete do toga. Neću dalje da dužim, ovo će svakako biti dugačak video, tako da možemo da počnemo. Ja sam dobila, ja mislim, preko 300, možda smo došli do broja od 400 poruka od vas ili poruka ili komentara. I ono što se definitivno kod najviše ljudi spominjalo jeste ta transparentnost. Odnosno, ajde da kažem netransparentnost. Najviše ono vezano za PR pakete i sponzorisane objave. Meni, na primer, ja nisam imala do sada sponzorisane objave, odnosno jesam imala sa jednom firmom, pitala sam ih za 10 eura i koštala recenzija, to je bilo pre nekoliko godina. I ja nisam, ja mislim, tada objavila, tada nisam ni znala, mislim, to je možda bilo pre 5 godina, to nešto treba i da to nešto meni sad neko hoće da veruje ili neće da veruje. Ne znam da li ste primetili da, na primer, dole u opisu videa uvek stavim zvezdicu, ukoliko je nešto dobijeno kao PR paket, sponzorisanih objava, kao što rekoh, još uvijek nije bilo. Nemam problem da to označim. Da li postoje sad pravilnici, zakoni, postoje, ne postoje, ne znam. Da li postoje ljudi koji su neiskreni kada objavljuju recenziju koja je plaćena ili nije plaćena, ni u to ne bih ulazila, jer ono što ću raditi kroz cijel ovaj video jeste da pođem od sebe i od onoga kako se ja ponašam kao pratilac, kao osoba koja čita blogove i gleda videe i kako se ja ponašam kao neko ko stvara sadržaj. Meni nekada isto zna da smeta netransparentnost, ali se ja vodim jednom drugom politikom, a to je da jednostavno pratim ljude kojima verujem. I u ovaj posao se ulaže previše vremena i previše truda. I evo, ja ću vam dati sada jedan jako otvoren primjer, a to je da za prva 4 meseca postojanja bloga, znači on je pokrenut 30. avgusta 2015. godine, taj dan neću računati jedan, mislim u avgustu dva, znači septembar, oktobar, novembar, decembar, 4 meseca 2015. godine ja sam uložila 540 eura u blog za 4 meseca. Nakon toga sam jedno vreme računala i onda sam digla ruke. Ja zaista ne znam koliko mene neko može da plati da mi vrati sav uložen novac i da mi vrati svo uloženo vreme i sve ono što sam gradila prethodnih 6 godina, kako bi se meni isplatilo da one ljude zbog kojih sam ovde i oni zbog, mislim da one ljude koji meni pružaju podršku slažu. Tako da ja razumem zašto netransparentno smeta, ali sa druge strane zaista mislim da ukoliko vi pratite nekog zbog koga, kome verujete, zašto mu ne biste verovali i kada je sponzorisana objava, jer činjenica je da ovaj posao zaista oduzima mnogo vremena, mnogo truda, i mnogo novca, mnogo ulaganja i ja nemam apsolutno ništa protiv sponzorisanih objava i čak mi je mnogo drago kada vidim da neke moje drage koleginice sarađuju sa određenim brendovima. Tako da, okej, što se transparentnosti tiče, slažem se da možda treba biti malo transparentnije, međutim, meni konkretno PR i sponzorisane objave ne smetiju. Nakon toga, kaže, previše sponzorisanih objava, nedostatak objava koje nisu sponzorisane, ja ne, mislim da nemam primjer ovoga od ljudi koji ja pratim, ili bar ne da sam ja primetila. Ne znam zaista koji je ovaj primjer, mislim da ne bi trebalo, meni je okej da postoji neki balans. Sa druge strane, vi imate i periode kada izlaze noviteti, na primjer, noviteti najčešće izlaze tamo pred katolički Božić,
noviteti nekada izlaze leti ili na proleće ili tako nešto, kada prosto više kompanija želi da ima svoje kampanje i da na taj način putem plaćanja influencera ispromovišu svoj proizvod. Tako da možda i do perioda u godini, zaista ne znam, ali kada pomislim na devojke koje ja čitam i koje ja gledam, nisam primetila da imaju taj nešto drastično veliki disbalans između sponzorisanih objava i onih koje nisu sponzorisane. Nemanje poverenja u sponzorisani sadržaj, lične preporuke i sponzorisani sadržaj ne idu jedno sa drugim, ovde se ne slažem. Mislim da lična preporuka i sponzorisani sadržaj ne isključuju jedno drugo, jer opet se vraćamo na to da mnogo, mnogo neko treba vama da plati. Zapravo ja ne znam, ja ne mogu da zamislim novac koji bi mi neko ponudio da kaže nešto suprotno svom mišljenju, svojoj, kako ovde kaže, ličnoj preporuci, a da to pokrije sva moja ulaganja i vreme i trud i sve, jer ja sam vama rekla finansijski koliko je mene koštao blog prva 4 meseca, a mislim blog postoji sada koja je 6. godina, ali nisam vam rekla koliko je to vremena i jednostavno ja opet kažem ne isključujem jedno drugo i prodaja zarad zaista malog novca koji možete da zaradite ovim putem. Ako pričamo o nekim mojim brojkama, ne mogu da kažem sad ne, za nekog koji ima milion subscribera, ja stvarno ne znam to, ali za nekog ko je tu negde mali, mikro, srednji influencer i tako dalje, mislim da je novac koji možete da zaradite nedovoljno veliki da može da poljulje nečije mišljenje. Bar je tako ja vidim. Forsiranje jednog brenda od strane influencera zarad dobijanja ili nastavljanja saradnje sa istim i hvaljanje proizvoda tog brenda, neiskrenost recenziranja konkurencije. Ja se takođe nisam sa ovim susrela i baš sam razmišljala da li poznajem nekog da sam primetila da, mislim, neću sad ovde navoditi bilo kakve brendove, ali da, na primer, jedan brend baš hvale, a da konkurenciju ne hvale. Ja to zaista nisam primetila i ja uopšte ne vidim zbog čega jedno isključuje drugo. To što imate dobre proizvode od jednog brenda ne znači da su proizvodi drugog brenda loši. Ono što znam da je postojao problem sa jednom svetski poznatom kompanijom, ali to je priča od pre nekoliko godina i nisam sigurna da li se tu nešto promenilo, jeste da su oni zahtevali od ljudi sa kojima sarađuju da ne reklamiraju proizvode drugih brendova, da ne pričaju pohvale na temu drugih brendova. Međutim, ja koliko znam, to je vrlo brzo propalo, jer prosto niko nije želeo da pristane na to, a i oni koji su pristali su jedva čekali da pobegnu iz tog ugovora, tako da koliko ja znam, odnosno opet kažem, što se tiče devojaka koje ja pratim, ja to nisam primetila, ne mislim da je ovo okej politika, ukoliko to zaista postoji, mislim da vi možete da kupite fantastičnu kupku i za 100 dinara i za 1000 dinara i možete da kupite kupku za 200 dinara od 3 različita brenda i da to ne znači da je jedan bolje, jedan gore ili kako god, mislim. Tako da, zaista kažem, nisam se sa ovim susrela, ukoliko postoji, mislim da nije fair. Prelazimo na kategoriju odvratite influencere. Najiskrenije me iznenadilo, iznenadili su mi neki stavovi koje sam dobila i zaista sam postavila sebi pitanje ukoliko neko razmišlja ovako kako su meni pisali i zbog čega taj neko prati influencere. Sada ću vam pročitati o čemu je reč. Prvo mišljenje kaže, mislim da influenceri ne rade ništa, samo kukaju kako imaju mnogo posla, a rade isto što i deca koje su tek krenule u školu, poziraju i fotkaju se. Ja mislim da ovo zaista je daleko, daleko od istine. Vi kada imate, ja ću opet krenuti od sebe, zato što ne mogu da pričam u tuđe ime. Ja fotografišem proizvode, ja pišem recenzije, ja proizvode testiram, ja snimam videe, ja editujem videe, ja objavljujem videe, ja odgovaram na sve komentare. I to nije, i pritom sad vam ne spominjem bilo kakvu pripremu, da vi, mislim, kada testirate neki proizvod, ja proizvode za telo testiram minimum 4 nedelje, proizvode za lice testiram minimum 6 nedelja, to je vreme koje ste vi odvojili, to su beleške koje vi hvatate dok nešto testirate i tako dalje, tako da reći da neko pozira i fotka se, mislim da zaista nije fair, jer ovaj posao uključuje mnogo više od toga, uključuje i razgovore sa kompanijama i odgovaranje na mailove, i uključuje mnoge, mnoge poslove koji su skupljeni u ovaj jedan posao, a ukoliko mislite da influenceri ne rade ništa, ja ne znam zašto pratite onda takve ljude, jer, mislim, ja ne bih pratila nekog ko ne radi ništa, najiskrenije. Prosto takva osoba mi nije zanimljiva i nije mi uzor, tako da ukoliko imate takvo mišljenje, ja bih vam rekla da pređite na nešto drugo. Meni nije jasna poenta influencera, svi mi koristimo kreme od kada smo se rodili, zašto će mi tamo neki influencer promeniti mišljenje, šta da koristim, valjda znam da odaberem kremu.
Svaka čast, mislim svako od nas, nadam se da zna da dobere kremu. Ja se vodim time da su influenceri zapravo ovde da budu kao oglasna tabla. Mi vam kažemo šta to ima novo, mi vam kažemo naše mišljenje, mi vam kažemo kako su nam se pokazao određen proizvod, da li nam se sviđa, da li nam se ne sviđa, da li mu je tekstura ovakva ili onakva. Ja ne mislim da je bilo ko od nas, ja sam to više puta napisala u komentarima, ne mislim da je bilo ko od nas influencera tu da vas ubedi u nešto. Mislim, cijela poenta ono, odraslog bivstvovanja jeste da kritički razmišljate i da razmislite da li vam je nešto potrebno ili ne. Ako ja preporučim paletu koja košta 3000 dinara, a vi nikad ne nosite senke za oči, pa valjda niste ludi da odete da kupite tu paletu. Mislim, prosto ne znam zašto sam ja tu vas nešto ubedila ili ne. Kremu za lice, naravno da nećete kupiti onu koju vam ja kažem, koliko vi već imate kremu koja vam odgovara. Zašto menjate nešto što vam odgovara? Ja se vodim time da je kozmetika zabava i da je kozmetika nešto što treba da vam ulepša dan, da vam ulepša mesec, da kada nešto kupite da ste srećni, da volite da isprobavate, da volite da testirate. Ukoliko vi već imate provereno šta vama odgovara, ja stvarno ne znam zašto biste pratili bilo kog influencera. Bez obzira da li vam preporučuje kremu ili vam preporučuje putovanje. Ako vi svaki godine idete u Grčku, već 30 godina i sa porodicom i sa svojom novom porodicom i tako dalje, nećete da odete, ne znam, u Egipat, vi bre ljudi idete u Grčku, mislim, niko vas ne tera da ne idete, ali opet ako vam influenceri nisu potrebni, ne znam zaista zbog čega ih pratite, verujem da to vreme možete bolje iskoristiti. Vide i objavi PR paketi ne znači nikome sem influenceru. Ovde sam isto bila baš onako iznenađena, jer reći da video koji ja, na primjer, snimim, znači samo meni uopšte nema logike. Onda mogu da pričam sa prišanom igračkom i to je to. Mislim, ne moram to ni da snimim, mogu da pričam samo sa sobom u svojoj glavi. Ja ovo pričam kao pratilac, ne kao neko ko stvara sadržaj. Ja blogove pratim od 2010. godine. Ja sam toliko stvari saznala i kupila i naučila uz te blogove. Ja ne pričam samo o našim devojkama, pričam o blogerima iz celog sveta, jer vi danas imate blogere koji spremaju klopu i koji putuju i koji pričaju o roditeljstvu i koji pričaju o kozmetici i koji pričaju o modi i koji pričaju o nauci. Znači, bukvalno imate influencere iz apsolutno svake sfere života. I meni je to isto kao da sam pogledala neku TV emisiju i ukoliko vam opet ne znači video koji neki influencer snima, vi nemojte da ih gledate. Što se tiče PR paketa, pošto piše video i objavi PR paketi ne znači nikome, što se tiče PR paketa, okej, donekle kao mogu da shvatim da mi kao influenceri nešto dobijemo, međutim, mi influenceri to dobijemo, mi onda to testiramo, mi onda o tome pričamo ili napišemo, zavisi ko se čime bavi ili jedno i drugo. Prenesemo svoje utiske, nekad organizujemo giveaway, podelimo ono što smo mi dobili, tako da opet ne vidim da to zaista znači samo isključivo nama, ali opet kažem, zaista mene su ove prethodne tri stavke koje sam vam rekla iznenadile i ukoliko vi mislite da, mislim, zašto biste pratili nekog ko ne radi ništa, zašto biste pratili nekog kome ne verujete, zašto biste pratili nekog ukoliko već znate šta volite i tako dalje, ja, ljudi, gledajte na ovo kao na zabavu, mi smo ovde da vas zabavimo, mi smo ovde da budemo oglasna tabla, da vam nešto prenesemo, da ne znam, možda nešto zanimljivo saznate od nas, tako da nikakva presija, niko vas ne tera, niste dužni da bilo koga pratite ukoliko ne uživate u bilo čijem sadržaju, otpratite ga, ja to prvo radim i odmah ću vam reći ukoliko ne uživate u mom sadržaju, nema potrebe da me pratite i da gubite vreme koje vam niko nikada neće vratiti. Vreme je bukvalno najdragoceniji resurs koji imamo, tako da ukoliko vam ne prijaju influenceri, nemojte da trošite svoj najdragoceniji resurs na njih. Nakon toga prelazimo na četiri stavke koje su zapravo jako kontradiktorne i bilo mi je zanimljivo da vam prosto pokažem koliko se mišljenje razlikuje i koliko zapravo je nemoguće udovoljiti svima, što je potpuno normalno i potpuno očekivano i u tome nema ničega lošeg. Ono što je prva stavka jeste da nekome smeta analiziranje sastava, nekom smeta neanaliziranje sastava. Nakon toga opisi su previše subjektivni ili previše objektivni. Realni, odnosno nerealni život, ako je realan život, svi ga tako žive, ako je nerealan, zašto to prikazuju? Promovisanje luksuza i savršenstva, nezainteresovanost za običan život koji svi onako živimo, želje da influenceri budu beg od realnosti. Sad su ovo bukvalno onako moje beleške što sam izvukla iz vaših poruka. I, znate kako, ja, na primjer,
kada pišem recenzije, i sad ovo spominjem ja, znači nisam egocentrik, majke mi, nego ne mogu da pričam u tuđe ime i moram da pođem od sebe. Ali ja kada pišem recenzije, ja se, na primjer, potrudim da u toj recenziji piše, na primjer, ne znam, kako je ambalaža pakovanja, kakav je miris pakovanja, to su neke, ajde kažem, uslovno rečeno objektivne stvari, kolika je cijena, gde može da se kupi i tako dalje. A sa druge strane, trudim se da tu bude i neki subjektivni osjećaj, na primjer, da li, ne znam, da li mi je koža mekana nakon toga, da li mi sija, ne sija, prosijava se, izgleda masno, da li mi je kosa mekana i tako dalje. To su neki subjektivni osjećaj koji naravno ne mora da znači da ćete vi imati iste rezultate. E sada, kada pričamo o tom nekom, tim nekim različitim očekivanjima, na primjer isto realan i nerealan život, ono što je meni bio jako veliki šok kada sam snimila prvih par vlogova, jeste da mi inbox bio pun poruka, mnogo ti hvala što prikazuješ realan život, što kuvaš u vlogu, što, ne znam, sređuješ, što, tako neke poruke su bile. Mene to stvarno iznenadilo. Međutim, ja se vodim time da su vlogovi, da zapravo sve ono što ja vama ovde prikazujem je odraz moje realnosti. Ali moram da naglasim u moje realnosti. Znači, ja provodim 95% vremena svog života u svom stanu. I sada, kad bih ja vama počela da prikazujem kako se šetkam po koncertima, a ja ne mogu da podnesem gužvu i ne volim kada neko stoji iza mene, to ne bih bila ja. I to neko prikazivanje nerealnosti ja ne podržavam, ali sa druge strane, to što je moja realnost, da ja 95% svog vremena provedem u kući, to nije realnost ni jedne druge osobe koju ja poznajem, a da ne pričam onima koje ne poznajem. Ja zaista, ako ne računamo da neko, ne znam, neka drugarica, ono, samo što se nije porodila pa je sad kod kuće čeka to ili, ne znam, sprema ispit ili tako nešto, okej, ali opet kažem, čak i u tim slučajima mislim da niko ne provodi vremena kod kuće kao ja. Tako da, neko jednostavno ima različiti život od nas. I opet se vraćamo na to, pratiti nekoga ko nama ne odgovara je van svake pameti. Ja sam vama to spomenula u onom Q&A videu koji sam snimala pre nekoliko mjeseci, kada ste me pitali šta mislim o profilima koji promovišu prirodnu kozmetiku. Ja sam vam rekla da sam ja neke od tih profila otpratila, neki sam i blokirala koji su bili agresivni prema meni. Prema mojim nekim stavovima. Iz prostog razloga što ja nemam ništa protiv prirodne kozmetike. Ono što meni smeta jeste politika straha koji većina tih profila promoviše. U smislu toga da ako ovo probaš dobit ćeš kancer, to je toksično, to nemoj slučajno. Mislim, a na primjer ja kada čitam sastav, ono što mene lično interesuje jeste da vidim da li je običan alkohol na vrhu liste, kada su proizvodi za lice u pitanju, jer znam da mi to smeta. Da li su parfemi visoko na listi, zato što to nekad zna da me iziritira, mada vrlo retko. Meni se tu završava interesovanje za sastav, zato što ono što je u samom proizvodu, mogu da imate dva proizvoda koji imaju isti sastav i da se potpuno drugačije ponašaju na vašoj koži. Mislim da Nina stalno priča da brašno, jaja i ne znam šta biše još, to baš nisam dobra kad su palačinke u pitanju, ali ne znam, brašno, jaja i mleko, na primjer, možete napraviti palačinke, možete da napravite i proju. Tako da, ja se zbog toga ne uplićem u sastav, da ne pričam ponovo o tome da ja prva nisam stručna, mnogi devojke nisu stručne, ono što mi znamo možete da saznate i vi prosto. To su neke informacije koje smo mi sami naučili, kao što možete i vi sami da naučite. Tako da, opet se vraćamo na to, ono što vama prije, ako vam je beg iz realnosti da gledate nekog ko letuje na mestima gde vi nikad nećete moći da letujete, ja volim tako, ja obožavam da gledam vide ljudi koji putuju po svetu, iako nisam sigurna da ću ikada biti u mogućnosti da posetim ta mesta, ja u tome apsolutno obožavam. Obožavam da to gledam i meni to jeste beg iz realnosti, kao što mi je kad sedam za Netflix da gledam ono, neki film ili seriju. A sa druge strane, ukoliko mene neko nervira zbog toga što mi kaže da će, mislim, da mi ono poraste rok zato što sam stavila ono neki šampon koji se drži silikona na glavu. Prijatelju, ti i ja smo završili. Mislim, tako da, jednostavno, meni je to, mislim, vrlo lako mogu da razgraničim te stvari, tako da se nadam da ćete moći i vi, prosto, svako ima drugačije očekivanje, samo pratite one ljude koji vam isključivo prijaju i kojima verujete. Uostalom, niste dužni da bilo koga pratite, tako da, ukoliko ne pronađete tako neku osobu, čekajte da neko novi dođe. Mene je već počelo da brine koliko ovaj video traje.
a još uvijek smo na prvoj stranici. U svakom slučaju, sljedeća kategorija jeste neiskrenost. Na prvom mjestu piše objektivniji utisci kod stranih influencera vezani za skuplje proizvode nego kod nas. Također nešto što ja nisam primetila, ali ono što mi je palo na pamet kao nešto što mogu da pronađem kao obrazloženje zbog čega je to tako, jeste da bez obzira što sve više svetskih brendova dolazi kod nas, činjenica je da, na primjer, ukoliko živite u Engleskoj, ukoliko živite u Americi, imate mogućnost da pristupite mnogo većoj količini proizvoda, različitih brendova, nego što je to slučaj kod nas. Pogotovo ukoliko pričamo o nekim skupljim brendovima. Tako da možda jednostavno su ljudi isprobali više proizvoda i meni je fantastična, ne znam, Color Pop paleta. Ja obožavam Color Pop paletu, iako se mnogo trusi, ima ona zamerki, ali obožavam i koristim je. A vi ćete razgovarati sa nekim šminkerom koji iz istog grada kao ja, da ne kažem države, koji će reći, dragi Bože, znači ono ne liči ni nešto. Tako da svako ima neki svoj stav. Zaista ovo nisam primetila, možda zbog toga što ja u posljednje vreme se trudim da se fokusiram na Balkan više nego na neke strane influencere, ali vi imate, evo, videla sam baš pre neki dan da je Tati izbacila, na primer, puder Catrice-ov, da je fantastičan, a ja sam kod nekoliko koleginica pročitala da im se ne sviđa. Tako da opet, onda ispada da ona nešto hvali, a da ovde kude, tako da opet kažem, svako od nas je drugačiji i svako ima drugačije mišljenje. Pojavljivanje noviteta na tržištu kod velikog broja influencera u istom periodu sa istim uticima i podjednakim oduševljenjem. Mislim da je ovo više problem brenda koji odabira, sad da li brend ili marketinška agencija, nije ni bitno, koji odabere preveliki broj ljudi za jednu kampanju, što je razumljivo, jer prosto oni, ukoliko se pojavi neki novitet, žele da to izreklamiraju što većeg broja ljudi, ali meni je ovo maltene isto kao da kažete sve TV stanice imaju istu reklamu kad se pojavi nova maskara. Naravno da imaju, opet kažem, brendu je cilj da se što veće publike izreklamira. Podjednako oduševljenje, ovde moram da priznam da to malo nije fair i da ja se oduševim proizvodima kada ih dobijem, zato što se ja oduševim kad mi dečko kupi Kinder jaje, tako da je moje oduševljenje vezano za to, jer ja se bukvalno oduševim svemu, ali naravno da ne mogu svi da imaju iste utiske. Mislim, to bi zaista bilo potpuno suludo. Mogu nama da budu slični utisci o nekim proizvodima, mislim da ne isti, ali ako pričamo o tom što se pojavi kod velikog broja influencera, mislim da to nije krivica influencera, nego prosto da je kampanja tako određena. Ne kažem ni da je krivica brenda, nego prosto tako je napravljena kampanja, žele da se izreklamiraju kod što većeg broja ljudi, tako da mislim da zbog toga dolazi do toga. Pričanje o efikasnosti proizvoda prebrzo nakon dobijanja kupovine proizvoda, slažem se s ovim, ja to ne podržavam, ja zaista snimam video o novitetima, malo pre sam vam snimila inače video o novitetima, ali to je opet nakon nekoliko korišćenja i apsolutno strogo znate da su u pitanju prvi utisci, a ne konačni utisci, tako da ja ne podržavam zaista. Postoje nešto, mislim, ja ne mogu da vam kažem sad, ne znam, primjera radi, lak za kosu. I sad sam napravila lokte 3 dana za redom ili 4 dana za redom ili 5 dana za redom i stavila sam lak za kosu. Ja apsolutno mogu da vidim kako će taj lak da se ponaša. Ili, na primjer, kupka. Ukoliko ja od kupke očekujem dobar miris i ništa drugo, kao što su, na primjer, letnje kupke koje ja volim, naravno da mogu posle nekog dana da vam kažem utiski da fenomenalno miriše ili da ne miriše kako treba. Tako da postoje takvi proizvodi, ali kod proizvoda za negu lica, kod proizvoda za negu tela, ja se zaista trudim da što duže to traje. Na primjer, i karmini. Karmini probate jedan, drugi, treći, peti dan i to je to. Ali efikasnost proizvoda, kod efikasnosti ja zaista smatram neke proizvode za negu, konkretno lica, verovatno više nego tela i tu zaista ne podržavam mišljenja koje onako isplivaju dok si rekao keksa. Hvaljenje proizvoda koji se nakon toga više nikad ne pojave na platformama, ovo je zanimljivo. Ovo je zanimljivo iz prostog razloga što se to dešava i meni, ne zato što mi se proizvod ne svidi, nego zato što zbog količine proizvoda koju posedujem, ja nemam kada da se vratim tom nekom proizvodu, jer uvek imate nešto novo, uvek nešto novo želite da isprobate. Tako da, ovo se dešavalo i meni više puta. Evo, primjera radi Junikov serum sa propolisom, najbolji serum koji sam u životu probala. Međutim, ja nisam sigurna da li ću se ja ikada njemu vratiti, ne zato što on nije dobar,
Ne zato što ja ne želim da pričam o njemu ili me neko plati ili tako nešto, Uniq u tom trenutku nije ni postojao kod nas na tržištu, sama sam kupila taj proizvod, ali ja nemam kada da se njemu vratim jer mene trenutno čeka 10 neotvorenih seruma. Tako da ovo moram da podržim koleginici i da razumem, zato što jednostavno takva je situacija. Svako od nas ima veliku količinu proizvoda, verujem da mnogi moje koleginice imaju i više od mene, imajući u vidu veći broj PR paketa i tako dalje, tako da je to samo jednostavno nemamo kad da se vratimo određenom proizvodu. Korišćenje filtera dok se reklamira neka koža, tretmani za kožu i slično, apsolutno sam protiv ovoga. Generalno što se tiče bilo kakvih filtera, ja mislim da sam ja snimila nekoliko puta storije sa filterom koji su pritom nebitni, nisam vam pričala o bilo čemu bitnom. Ja sam zaista protiv njih iz prostog razloga što mislim da je to izmaklo kontroli. I to nema veze samo sa influencerima, to ima veze sa generalno ljudima, sa devojkama, sa momcima. Mislim da to mnogo utiče na psihu mladih devojaka, mladih momaka i iz tog razloga sam ja protiv njih. A pogotovo ukoliko pričamo o reklamiranju kozmetičkih proizvoda za negu lice, ukoliko pričamo o tretmanima za lice. Ja sam otpratila jednu doktorku koju sam pratila, koja se bavi, koja ima svoj kozmetički salon, gde sam videla da radi tretmane od kojih ja znam da mora da bude crveno lice i da preko toga stavi filter sa sve pegicama. Znači, zaista, molim vas, nemojte to da radite, jer to je za moj ukus potpuno obmanjivanje i ne podržavam ni malo. Pogotovo, mislim, ovako da hoćete vi da se slikate sa filterom, mislim, vaša stvar, ja nisam ljubitelj toga, tako da ja ne podržavam, u smislu toga neću ja koristiti i ne mislim da su dobri. Ali da reklamirate nešto uz filtere, mislim da je to zaista nedopustivo. Ali to radi i strani, mislim, to radi i Kylie Jenner, to rade mnogi, mislim, tako da i Kim Kardashian isto se, mislim, ona čak i video, čini mi se da sam negdje videla da je video promenila dok reklamira one njene proizvode za one steznike, valjda, tako da sve to već postoji, nismo mi to izmislili. Razočarenje nakon isprobane preporuke, jako subjektivna stvar. Mislim da ovo nije problem influencera, da ovo nije problem neiskrenosti. Meni se mnogo puta desilo da dam drugaricama ili da dam mami ili da dam sestri neki proizvode koji su mene oduševili da mi vrate nakon 3 dana i po fazonu, brate, ovo je užasno. Tako da nema to veze, ja mislim, sa neiskrenošću i sa influencerima, to prosto ima veze sa tim koji je vaš tip kože, koji je tip kože osobe koja vam je to preporučila, da li vam se to poklapa, ne, da li imate različito stanje kože, da li imate različite očekivanja. Ako ja preporučim kremu koja je meni fantastična sa mojom suvom kožom i dehidriranom kožom zimi, naravno da neko ko ima masnu kožu i sklonu bubuljicama, ako to proba, bit će mu još gore. Mislim, to je prosto jasno. Ili ako ja isprobavam neke tonike pune alkohola, mislim, sa opet suvom i dehidriranom kožom, naravno da mi to neće odgovarati. Tako da mislim da ovo zaista nije greška influencera, ukoliko naravno pričamo o tome da tom influenceru verujete, da taj influencer zaista daje iskrene preporuke, a ja krećem od toga da svi mi dajemo iskrene preporuke, onda mislim da je prosto subjektivna stvar. Nestručnost stručnjaka. Ovo je zapravo bilo mnogo poruka raznih gde se ljudi predstavljaju da su stručnjaci za nešto, a da nisu, gde danas svako ima svoj kurs, gde svako ima svoj e-book i tako dalje. Opet se vraćamo na tome kome ćete vi da verujete. Mislim, možda ćete imati nekoga, ja sam imala na fakultetu ljude za koje sam smatrala da su jako drski, da su nestručni, da ne znaju da prenesu znanje. Sa druge strane sam razgovarala sa svojim kolegama koji su bili oduševljeni, tako da je to sad sve zavisi, mislim, kako vam ko zapadne. Vi niste dužni da kupite bilo kakav kurs, bilo kakav e-book, a opet se vodim time kome ćete da verujete, na vama. Ja mislim da ima jako stručnih devojaka, znam da postoje mnogi devojke koje su završile farmaciju, koje se bave kozmetologijom, koje rade kao kozmetičari godinama i koji onda pričaju na jezik kože. Ja te ljude zaista smatram stručnim, ali ja opet polazim od toga da vi šta god da radite, koga god da pratite, u šta god želite da uložite svoj novac, vi morate da razmišljate kritički. Da li ćete platiti određeni kurs, da li ćete nekom poverovati da je stručan ili nije i onda verovati njegovom mišljenju na vama. Vi danas imate ljude koji se promovišu da jesu stručni, kada nisu stručni, to je već neka druga stvar. Mi smo imali slučaj nedavno sa onim nekim plastičnim hirurgom ili tako dalje, koji nikad nije završio medicinu. To su sad neke druge stvari, zaista ulazimo previše u neku dubiozu, ali
nemojte da verujete ljudima za koje ne verujete da su stručnici, da znaju onome što pričaju, a ukoliko pratite influencere zarad zabave, zašto je bitno da li je stručan ili nije. Mislim, ima tipa pevačice koje nisu završile muzičku akademiju, mislim, a volite njihove pesme, tako da opet zavisi šta očekujete. Oduševljenje proizvodima iz PR paketa koje ne bira influencer na osnovu svojih želja i potreba kože, već brand. Ovo je vrlo upitno. Naravno da to postoji i nekada, ne znam, izađe na Vinted i brand će vam poslati paket, međutim, ne dešava se to uvek. Vi vrlo često u komunikaciji sa brandom možete da odaberete koje proizvode želite ili da im kažete koji je vaš tip kože, koje je vaše stanje kože, koje su vaše potrebe kože, šta želite, šta ne želite. Rekla sam da neću spominjati nikakve brandove, da ne bih bilo koga uvlačila u ovaj video jer nisam sigurna kako će biti prihvaćen, ali ja sam nedavno sa jednim našim brandom komunicirala gdje su oni mene pitali šta želim. Međutim, bio je toliko veliki izbor, ja jel te vagica, nemoj slučajno da nešto odaberem, tako da sam ih ja zamolila da oni odaberu moje ime, a ja sam napisala njima koliko godina imam, koje mi je tip kože, stanje kože, šta želim, šta ne želim i tako dalje. Još jedna stvar koja je jako bitna da znate jeste da postoje brendovi koji se zaista trude da isprate ono što influencer priča i onda kada pošalju paket, pošalju ono što znaju, na primjer, da vi volite, da vi koristite, da ste vi u potrazi za tako nečem i tako dalje. Tako da nije ovo pravilo da vama brand pošalje PR paket koji vi niste tražili, šta piše, da nije na osnovu želje i potreba kože, već da sam brand bira. Postoji to, postoji druga strana, tako da zavisi, a u ostalom poslaće vam brand neki, ne znam, novi serum koji izađe i svideće vam se i možete da se oduševite time, tako da ni to nije greh. Mislim da nema potrebe da vam kažem da se javljam iz budućnosti, s obzirom da sam ošišana, ofarbana, presvučena i fali mi linija pudera od frizera. Završit ću ovde ovaj prvi deo videa, zato što ste glasali da želite dva videa. Objavit ću ih, potrudit ću se da ih objavim u isto vreme, ili bar što pre, jedan za drugim. Tako da odgledajte prvi deo, pa onda pređite na drugi ukoliko vas interesuje. Naravno, ne morate sve odjednom, jer znam da bez obzira što će biti dva dela, je jako, jako dugačak video u pitanju. Tako da ja vas sada ostavljam i vidimo se u drugom videu.